Ja ovo više neću otrpiti. Ovo je treći hol u kojem je meni pukla kesa. To definitivno govori da problem nije u meni. Mene plastične kese nisu bolje su nego ovo. Anyways. Prvo sam kupila ovu providnu maskicu. Imam ovu ogromnu majicu koja je trenutno na meni. Prva majica, Berška. Zatim također Berška. Trebalo su mi malo ove normalne majice pa sam kao to najviše kupovala. Ovo mi je jako cool. Kao ne znam mi šta piše, nisam pročitala. Šta piše? Take it easy. Ok, što god, slava su cool. Ovo mi je cool mnogo za plažu pogotovo. Summertime shaking. Ovo mi se jako sviđa isto za leto. Šta god. I uzela sam ovo za teretanu. Ovakvi materijal. Jo, fuj, dlake me! Ovakvi kao stretchy materijal. Ovo nisam ni probala, nadam se da će mi biti dobro. Isto tako matching gornji deo. Sam da pratim neke nove youtubere i oni su iz Bostona. I ja sam onda kupila Boston majicu. Ok, šta god. Onda imam ovaj matching set kao, ovo izgleda huge, ali mnogo dobro stoji, znači slikat ću se ovome, predobro je, i uz to ide ovaj Dux. Piše Harvard, da. Uzela ovu majčicu, pošto mi je nekako mnogo lepo ovo brown. Last but not least. Mogu sad da ga stavim kako treba zbog ovog rapića. To je bilo to, like i to je video, ako vam se svidio, zapratite me na TikToku.